Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo raditi zadatak vezan za konvergenciju redova. Dat nam je jedan red, potrebno je da ispitamo da li on konvergira ili divergira. Kada imamo ovako neki red i dole u imeniocu imamo ovako dvojku, tu dvojku možemo da izbacimo ispred sume, dakle to bi dalje bilo jednako, jedna polovina te iste sume od ln od n, kroz n, n ide od 1 do plus beskonačno. Sad u daljem zadatku ova jedna polovina neće igrati neku važnu ulogu, nego ćemo gledati ovo ln kroz n. Za početak, ova suma meni više manje liči na neku sumu od 1 kroz n. Dole imamo u imeniocu n. A šta je to zapravo suma od 1 kroz n? To je harmonijski red. Imamo situaciju da ako imamo neki red 1 kroz n pa na neki stepen p, to se inače zovu p redovi, taj red će divergirati ako je p manji ili jednako 1. A konvergirat će ako je p veće od 1. Dakle, kad imamo ovako neki red gde imamo samo n, to je n na prvi, što znači da kad imamo 1 kroz n na prvi, p je 1 i taj red će da divergira. Evo sada da uporedimo ova dva reda, da uporedimo ovaj i da uporedimo ovaj. Ova jedna polovina ne igra tu sad neku veliku ulogu. Dešava se situacija da će zapravo ln od n kroz n biti veći od 1 kroz n, ali ne baš uvek, nego recimo kada n bude veći ili jednako od 3. Pošto tek dobijamo da nam je ln od broja 3 što se tiče tih celih brojeva, da je neki broj koji je veći od 1. I onda kada veći broj delimo sa n, dobija se veći broj nego da delimo jedinicu sa n. Drugim rečima, mi ćemo ovdje imati situaciju da kad n ide ka beskonačnosti, da će ovo ln od n uvek biti veće od 1 kroz n. Drugim rečima, mi smo utvrdili da ovaj red divergira, a taj red je manji od ovog reda ovde, tako da će i ovaj red divergirati. Dakle, ako ovaj red divergira, koji je manji, onda će divergirati i ovaj red koji je veći. Dakle, zaključak je da ovaj red divergira. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.